moj mali brat George. Ovo je mama prase. A ovo je tata prase. Pepa prase. Štucanje. Pepa, George, mama i tata doručkuju. Dan je lep i sunčan, a Pepa i George jedva čekaju da izađu u dvorište da se igraju. Mama, da li možemo da izađemo da se igramo? Možete da izađete da se igrate kada doručkujete. George, nemoj da piješ sok tako brzo. George je prebrzo popio svoj sok i zato sada štuca. Mama, da li sada možemo da se igramo? Ne dok George štuca. Ali George više ne štuca. Zar ne, George? U redu, možete da idete da se igrate, ali pazi na George. Pepa i George vole da se igraju u dvorištu. George, bacit ću ti loptu, a ti treba da je uhvatiš. George, ne štucaj! George! Sada ti baci loptu meni, a ja ću da je uhvatim. George! O Bože, Georgeovo štucanje kvari igru. George, znam kako da ti izlečim štucanje. Morat ćeš da radiš ono što ti kažem. Trljaj svoje teme i svoj stomak. Dobro je, sad je prošlo. Izgleda da Pepin lek protiv štucanja nije uspeo. George, sve si pogrešno uradio. Znam još bolji lek za štucanje. Prvo, 3 puta skoči gore dole na jednoj nozi. Sada maši rukama gore dole i isplazi svoj jezik. A sada zatvori oči i brzo se okreni 3 puta. Ni Pepin novi lek nije uspeo. George još uvek štuca. Znam! Da bi se izlečilo od štucanja, bolesno prase mora da pretrpi šok. George, sada ću da te uplašim, ali zapamti, to je samo igra, da bi se izlečio od štucanja. Zapamti, samo se pretvaram. Pepa, ne smeš tako grubo da se igraš sa Georgeom. On je mali. Žao mi je, probala sam da mu zaustavim štucanje. Georgeovo štucanje je prestalo. Evo tate praseta sa 2 čaše soka. George, ako budeš prebrzo pio, ponovo ćeš početi da štucaš. Ja nisam tako mala kao George. Ja mogu brzo da popijem sok.